Veoma mi je drago da su danas u poseti nama ovde iz Privredne komore Crne Gore naši dragi prijatelji i dugogodišnji saradnici i novo rukovodstvo Luke Bar, s kojima ćemo pričati o ovoj celoj situaciji koja se dešava u svetu, naročito o globalnom lancu snabdevanja i o mogućnosti saradnje između privrede Crne Gore i Pirotskog okruga. Tako da smo veoma zadovoljni da su nam učinili čast i na osnovu ugovora koji imamo dugogodišnji o poslovnoj saradnji, da mi nju i nastavljamo.